Da, Dunja, čujemo se, ovog jutra javljamo se iz Centra za socijalni rad. U ovoj ustanovi uvek je gužva i uvek ima posla, a o tome ovog jutra više sa Marijom Vasić, direktorkom Centra za socijalni rad. Marija, za vas nema pauze, centar je, da kažemo, pun tokom cijele godine, mnogo je problema, mora se priznati, ovih ljudi koji su vaši korisnici. Šta je aktuelno u ovom trenutku? Letnji meseci možda jesu i negde udar na sve zaposlene u ovoj ustanovi. Pre svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pored toga što su visoke temperature, Centar socijalni rad nesmetano funkcioniše. Aktuelna trenutna situacija jeste pripremanje finansijskog plana, ali pre toga da kažem da smo mi završili reviziju korisnika novčane socijalne pomoći. Mi smo imali oko 500 porodica u postupku revizije, tako da smo, da tako kažem, proveravali pravo na korišćenje ove finansijske pomoći od strane države. To smo uspešno završili i sada se koncentrišemo na dobru izradu finansijskog plana i programa rada za naredni period. Zašto ovoliko rano? Mi smo tim povodom i juče imali sastanak u Beogradu sa ministrom. Centar za socijalni rad je prešao na, odnosno svi centri za socijalni rad, socijalna zaštita u potpunosti je prešla na novi način finansijskog poslovanja. To je elektronski način finansijskog poslovanja koji zahteva puno dodatnog truda, znanja i obuka, dobrog planiranja da bi u narednim godinama dobro funkcionisali. Ja bih iskoristila ovu priliku da zamolim naše korisnike, zatim korisnike stipendija, korisnike prava na jednokratnu pomoć za lečenje van telesnu oplodnju, koji moraju malo da se strpe da bi mi mogli da isplatimo tu finansijsku pomoć, jer nije zastoj kod nas, sada je takav način finansijskog poslovanja da moramo da čekamo saglasnost Ministarstva finansija. Znači, naša dokumentacija od nas putuje prema ministarstvu, da tako kažem, za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gde se proverava, a kasnije ide do Ministarstva finansija i natrag. Iz toga je nastao ovaj period zastoja, što je meni izuzetno krivo, ali prosto, kažem, opet molim za strpljenje, jer sredstva su uplaćena, samo je potreban to odobrenje, da tako kažem, Ministarstva finansija i to jeste u skladu sa ovim novim načinom poslovanja. Ja mislim da će do kraja godine da se te neke nedoumice i kašnjenja od strane državnih organa dovesti u red, iz razloga što je ova godina nekako kao i probni period za ovo finansijsko poslovanje i funkcionisanje i mislim da u narednoj godini već neće biti problem. Eto, vi imate iskustvo u ovom poslu, koliko, da kažemo, ta neka vrsta administracija koja, ako možemo tako da je podvedemo, i neosporno centralizacija kompletnog tog sistema otežava negde vaš posao. Mislim da ljudi na lokalu mnogo bolje znaju šta je ono što je potrebno korisnicima vaših usluga. Pa naravno, mi smo smatrali da će ovim sistemom, i mislim i verujem da će biti bolje, brže i sigurnije, ali eto, dok kažem sve institucije uđu u taj sistem i dok počnu svi tako da funkcionišu i da razmišljaju, verovatno će biti bolje i bit će brže i organizovanije. Nažalost, ovim prvim mesecima se baš nije tako pokazalo, i ako kažem, i naš centar je dobio sve pohvale da smo veoma brzo ušli u ovaj postupak za ovakav način poslovanja, ali do sada, kada poredite prošlu godinu i, na primjer, sada, mora se čekati oko isplate tih finansijskih sredstava, upravo iz tog razloga što ne zavisi od vas. Ranije je bilo na relaciji, znači, lokalna samouprava uplati sredstva, preko trezora se vrlo brzo ta sredstva, znači, podignu, realizuju, i to je bilo veoma brzo, odnosno maltene u toku dana. Sada već to ne može tako, a nažalost mi smo navikli korisnike da radimo odmah, da sve isplate idu odmah, naročito što se tiče ovih isplata sa lokala, da to bude
odmah i u trenutku, ali prosto sada neće više moći tako i morat će da postoji određeni period da se sve to znači realizuje i da bude urađeno. Nažalost, kažem, nastao je sada period kod svih centara u Srbiji, nastao period ovakvog čekanja, tako kažem, za sredstva koja su od strane lokalnih samouprava uplaćena, ali ja mislim da će to veoma brzo da se otkloni. Kako se snalazite tokom leta, mislim, u onom segmentu da imate manjak radnika, godišnji odmori su, svi vi treba da se odmorite, jel tako, da se prave nekakve logične smene, korisnici imaju svoje potrebe, eto već ovog jutra dolaze ljudi i pitaju upravo za novac koji treba da bude uplaćen i oni su nestrpljivi, što je potpuno logično. Očigledno da smo mi navikli na manjak radnika i onda nemamo problema ni u letnjem periodu, samo preraspodelimo posao još jedan ili dva ili tri posla više po jednog radnika, nažalost, jeste tako, ali trudimo se da ni u jednom periodu, ni u jednom momentu ne dođe do toga da korisnik izađe nezadovoljan, da jedna kategorija ostane neuslišena, odnosno da ne ostane bez pomoći. Tako da se oko toga mnogo vodi računa, ja počnem da pravim planove oko godišnjeg odmora već u aprilu, martu, da bi sve bilo u redu i da, kažem, naši korisnici dobiju pravovremenu, blagovremenu i brzu pomoć za sve ono što su njihove potrebe, a verujte mi, potreba je puno i slučajeva je sve više, i novih slučajeva sa kojima treba se izboriti, ali u krajnjem slučaju to nam je posao, to nam je zanimanje, to je naša odgovornost i moramo odgovorno da radimo. Da li imate nekog signala možda iz ministarstva, pričali smo mnogo puta o tome, a ne možemo da se ne dotaknemo i te teme. Jeste na snazi i dalje zabrana zapošljavanja, vi imate izuzetnu potrebu za radnicima, je li tako? Pričali smo, ja mislim, i pre prošle godine i pretprošle godine, čini se da se tu nešto mnogo nije promenilo. Koliko oni imaju osjećaj upravo za vašu potrebu? Na svakom sastanku kada imamo, a imamo ih eto ove godine na svu sreću sa predstavnicima ministarstva i pre svega sa ministrom, mi istaknemo ovaj problem zato što je problem jako izražen, zato što je ovo oblast gde je baš izražen nedostatak stručnog kadra, tako da mislim da su odgovorni ljudi svesni toga i da rade na rešavanju ovog problema i prosto naše zahteve mislim da će uvažiti onog momenta kada bude odobrena, odnosno skinuta zabrana zapošljavanja. Mi u tu svrhu svakog meseca pišemo zahteve koje se od nas traže, kako ministarstvu našem, tako ministarstvu za lokalnu samoupravu. Tako da ja verujem da će čim se ti uslovi stvore za prijem radnika, da ćemo mi imati mogućnost da dobijemo radnike koji nam nedostaju, da bi, tako kažem, radili malo sa manjom tenzijom, odnosno da bi naši predmeti bili u potpunosti određeni onako kako to treba, a za to je potrebno vreme i potrebni su ljudi, stručni ljudi koji će na taj način obavljati posao. Samo da kažemo, koliko zaposlenih ima centara, koja je potreba realna? Pa mi funkcionišemo sada sa 6 manje zaposlenih. Znači, mi smo imali, jednog momenta smo imali 25 radnika, sada funkcionišemo sa 17 do 18 radnika, imamo pomoć od strane, i to nam puno znači, od strane ovih programa Prva šansa za zapošljavanje pripravnika i tako dalje, koji odmah uđu u posao i koji odmah krenu da se obučavaju baš punom parom, s obzirom da mora tako, a to je dobro i za njih. I kažem, ti programi zapošljavanja koje nudi lokalna samouprava su jako značajni za vas. Hvala vam na ovim informacijama. Hvala i vam. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Centra za socijalni rad. Kod njih uvek ima aktuelnosti, naravno mi ćemo i dalje pomno pratiti sve što je aktuelno u ovoj ustanovi. Studio.